Ekipe misije Srbije i Svet posetile Tursku i grad Istanbul. Ovo je mesto gde se susreću dva sveta. Istanbul je magičan pečat koji spaja Evropu i Aziju još od antičkih vremena i grad koji neguje Tursku naciju. Istanbul ima svoje mesto u srcima svih građana. Istanbul, kroz istoriju poznat kao Konstantinopolj i Carigrad, najnaseljeniji je grad u Turskoj republici i privredno-kulturno-istorijsko središte zemlje. Istanbul je grad u Evroaziji, smešten na Bosvorskom Moreuzu koji razdvaja Evropu i Aziju između Mramornog i Crnog mora. Prirodno istorijsko središte leži u evropskom delu, dok na azijskoj strani živi oko trećine stanovništva grada. Istanbul je jedan od najnaseljenijih gradova na svetu, sedmi najveći grad na svetu i najveći grad u Evropi. Istanbul se smatra mostom između istoka i zapada. Među važnim karakteristikama Istambula su strateški polože na putu svile železnička mreža ka Evropi i Bliskom istoku kao jedina pomorska veza između Crnog i Sredozemnog mora koja je stvorila kosmopolitsko društvo, iako je to manje od osnivanja Turske republike 1923. godine. Nekada prestonica tri velika carstva, rimskog, vizantijskog i osmanskog, a danas najveći grad u Turskoj i njen kulturni i privredni centar. Istanbul se lepo raskomotio na Bosvorskom Oreuzu grleći dva kontinenta, Evropu i Aziju. Istanbul je jaja Sofija, plava džamija, taksim, topkapi, dolma bahače, ali mnogo više. Fontana Tophane ili Fontana Mahmud je fontana koja se nalazi na trgu Tophane u Istanbulu. Podigao je osmanski sultan Mahmud 1732. godine. To je treća po fontana u Istanbulu i najviša fontana u gradu. Istorijski epitaf pripada pesniku na Fihi, poznate kao Mahmud Han Fontana. Tophane fontana je izgrađena u sredini trga Tophane koji je okružen Ali Pašom sa juga i Nusrtime Džamijom sa severa. Tofanska česma koja se može posmatrati kao preznak promena tipologije fontana početkom 18. veka zauzima veličanstveno mesto među monumentalnim kvadratnim česmama sa širokim resama podignutim na sredini trgova. Fontana je ukrašena bilim motivima u skladu sa ukusom perioda u kome je građena. Također smo posjetili i Galata Port, mega luku za krstarenje u Istanbulu koja se nalazi u srcu Istanbula u naselju Karakoji na obali. Galata Porti je više od luke za krstarenje. Projekat objedinjuje sve oblasti života, od turizma do kulture, gastronomije, kupovine i zabave. Galata Port i Istanbul, večna veza između Istanbula i mora, datira još mnogo pre Hrista, kada su prvi doseljenici odlučili da ovu savršenu prirodnu luku nazovu domom. Danas Istanbul ima novu kapiju ka moru. Dok se istorijska luka za krstarenje Karakoj reinkaranira u Galata Port, ambiciozni urbani provokat koji transformisao nekadašnji industrijski pojazd dužine 1,2 km duž Bosvora. Ovoj moderni kompleks trenutno ima nenadmašnim panoramskim pogledom na istorijski horizont Istambula. Kao i s jedinstvenom kombinacijom modnih lokala, restorana i muzeja umetnosti svetske klase. Grand Bazar ili Kapali Čaršija, u Istambulu je jedno od najvećih i najstarijih pokrivenih pijaca na svetu. Veliki bazar je ogromna pokrivena pijaca koja je jedno od najvećih i najstarijih na celom svetu, koja nudi mnoštvo artikala za kupovinu za svakog ponešto. Najstariji i najveći tržni centar na svetu je Grand Bazar iz Istambula. Definitivno najšarenija pijaca na svetu. Ovo je bila i naradba sultana Mehmeta nakon što je svojio Istambul da bi podržao ekonomiju. U 15. veku imala je dve zgrade čiji su krovovi bili pokriveni i dobro obezbeđeni zbog robe u njoj. Kad smo stigli u 19. vek imao je 64 različite ulice, 26 kapija i više od 4000 prodavnica. Danas, Na različitim delovima tržišta fokusiraju na sve strane predmeti, zlato, srebro, antikvateti i mnogo toga drugog. Bazar Začina u Istanbulu, mesto koje morate i obavezno posetiti, nalazi se neposredno pored železničke stanice Cirkeži i neposredno pored velikog bazara. Miris Čaršija na turskom znači je egipatska pijaca, jer roba prodavana na ovoj nedaleko čovenoj pijaci dolazile našiće direktno iz Egipta. Danas je tu vrlo uređena pijaca, najšarije gramaže i začina, turskih slatkiša, svih vrsta čajeva, ratluka. Ovo je mjesto je zone sa najprobrljivijim ukusom, a igra boja je kranje dinamična i totalno živopisna. Miriš je posle kapali čaršije najveća nadkrivena pijaca u Istanbulu. Pijaca je izgrađena 1660. godine po nalogu sultanije Turhan. Prodavnica začina na pijaci začina je veoma poznata. Na pijaci ćete pronaći razne začine i tradicionalne ukuse, a dočekat će vas i ukusan miris. Istorijski egipatski bazar začina, koji se naziva pijaca začina je egipatski bazar, jedna od najstarijih trgovačkih četvrti u Istanbulu. Ovaj bazar je u Istanbulskoj četvrti Eminonu, u blizini Jeni Džamije. Svake godine posećuje stotine hiljada turista i jedna je od aktivnosti Istanbula koju svakako morate posetiti. Bazar-ı Rasta smeštena je na strani Plave džamije. A Rasta bazar je izgrađen kao deo kompleksa Plave džamije u 17. veku. Primarna svrha pijace bila je stvaranje za zaezemljivanje prodavnica za održavanje masivnog kompleksa džamija. A Rasta bazar ima mnogo prodavnica fokusiranih na različite proizvode i još uvek služi svojim gostima. A Sofija Sveta Sofija, poznatija kao Aja Sofija ili zvanično Velika džamija Aja Sofija, je bivša pravoslavna patrijarška saborna crkva u Istanbulu turskoj, koju su dizajnirali grčki geometri Isidor i Antemije. Godine 1453. nakon drugog pada Carigrada, kada je Osmansko carstvo osvojilo Vizantiju, Aja Sofija je pretvorena u džamiju. Nakon pada Osmanskog carstva i uspostavljanja Republike Turske, pretvorena je u muzej 1. februara 1935. godine. U julu 2020. godine Turski državni savet poništuju odluku Mustafa Kemal Ataturka iz 1934. godine, kom je Aja Sofija postala muzej kako bi ponovo bila pretvorena u džamiju. Svečano je otvorena kao džamija 24. jula 2020. godine. Ekipa emisije Srbije Svet posetila je i Bursu. Bursa je grad u severozapadnoj Turskoj i administrativni centar provincije Bursa. Četvrti grad po broju stanovnika u Turskoj i drugi po broju stanovnika u regionu Marmara. Bursa je jedan od turskih centara zemlje. Većina turske automobilske industrije proizvodi se upravo u Bursi. Bursa se nalazi na severozapadnim padinama planine Uludag, kraj Nigijskog jezera. Bursa je četvrti najveći grad Turske kao jedan od njenih najznačajnijih industrijskih i kulturnih centara. Bilo da vas zanima istorija, kultura, industrija, ekonomija, trgovina, tradicija ili inovacija, možete pronaći u bursi, a ono što je najvažnije, ona nudi prijedno gostoprinstvo zbog količine prirodnih i kulturnih bogastava. Bursu mnogi sa pravom nazivaju i biserom bliskog istoka. Nekadašnja prestonica Smanjinskog carstva zaštićena planinom Uludag, nedaleko od obale Mramornog mora, mesto gde su sahranjeni sultani Hurem i Mahidarvan. Grad Bursa važe za industrijski i kulturni centar Turske, a njena ekonomija zauzima drugo mesto odmah posle Istambula. U centru burse prostire se kapali čaršija, dugočka 8 km. Čini se kao da cela čaršija otpoče na zlato, jer sa svakom izlogu mora naći nešto što sija. Većina izloga u stvari jesu zlatare, a osim njih nalaze se karakteristična turska svila, kesten i naravno ratluk. Dve najznačajnije i najpoznatije džamije su velika džamija sa 20 kupola, osnovana 1421. godine, koju krase kaligrafski ukrasi, odnosno posebna tehnika improvizanog pisanja. Iste godine podignuta je i zelena džamija. Ona predstavlja ličenje turske arhitekture, ukrašena fajansim kompleksu u kojem su medrese, biblioteke i šadrvan za vernike. Uošiva jaka povezanost burse sa Balkanom. Dobrodošli u bursu.